Zbog radova na rekonstrukciji magistralnog vrelovoda i priključka u bloku Branislava Borota i Vladike Ćirića, koji počinju sutra, od sutra će biti privremeno izmenjen režim saobraćaja na ovoj lokaciji. Biće obustavljen saobraćaj na delu režijske saobraćajnice u pomenutom bloku, dok će deo parking mesta u zoni radova biti ukinut. Privremena izmena režima saobraćaja važi do 24. juna. Zbog radova javno-komunalno preduzeće Novosadska toplana poziva Novosadžane da imaju razumevanja, jer će, kako se navodi u toplani, rekonstrukcijom mreže biti značajno kvalitetnija isporuka toplotne energije potrošačima iz ovog dela grada.